Sad ćemo da vidimo da li ćemo moći da prođemo kroz kordon policije da odemo na postavljanje kamenja temeljca. Ono se prođe dole, tamo na provodu. Vidim su oni obustavi, u stvari da li su obustavi, to su samo otiđi, niko vidim puta na kraju. Dobro, hvala. Ide dole. Može se ide dole. Dok do dole? Dole? Ne, sad pravo pusti samo ovi simpatizeri se To treba partijska knjižica. partijska. Metar gore, ajmo ljudi, metar gore. Ajmo gore. Kao što vidite, ne možemo da prođemo.